daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji opasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, god mi je god. Mi smo sada tu, god mi je god. U dobru i u zlu, god mi je god. Mi uz tebe smo, god mi je god. Jači zajedno. Hladan znoj. Da možeš da biraš, jel bi radije bila šrafciger ili francuski ključ? Ej, jel spavaš? Šta kažeš? Da si alat, koji bi bila? Jel bi mogao da smisliš neko gluplje pitanje, a? Jesi li dalje zaljubljena u Ulrika ili nisi? Ja nikada neću biti alatka, ali tebi pamet ostaje kratka. Kupite sveže kadičke novine, roze i nestanak salate od tunjevine. Jim Morales, bivši sportista, objašnjava kako baciti kladivo, a da ne povredite prst na nozi. Profesorka Hertz otkriva kako da napravite voltmetar od MP3 playera sa malo truda, plus ekskluzivna fotografija iz tajne prošlosti Yumi Ishiyame. Gde ste našli tu sliku? Izvini, ali ne otkrivamo izvore. To je jedno od osnovnih pravila novinarstva. Sve što možemo da ti kažemo da je to neko od tvojih najboljih prijatelja, kao da se upravo sad nalazi u sobi za rekreaciju. Samo da ga dohvatim. Kako si mogla tako bedno da se ponašaš? U čemu je stvar? Nisam otkrila ime. To je finale Kupa šampiona. Favoriti brazilske kafeđije vode 6-5 protiv nemačkih kobasičara. Napetost je velika, jedva da čujete muvu dok Walter Brem. Još jedno od tvojih devojaka, kladim se. Halo? O, ćao, mili, šta se događa? Šta? Zašto je morala to da uradi? To je posljednji put da sam vam dao ekskluzivu. Jel možemo sada igramo? Da, naravno, odmah. Ulriče, imam problem s Yumi, ovoga puta moraš da mi pomogneš. Šta si sad uradio ode? Malo sam se našalio, nije ništa, ali treba da kažeš da si to ti. Mislim, molim te. Pitao sam te šta si uradio ode? Molim te u ime našeg prijateljstva. Zažalit ću zbog ovoga, znam. Uradit ćeš to? Časna li oko ratnička? Da, važi. Super! Ode? Jesi li ti dao ovu sliku Milita mi? Što se ljutiš? Izgleda divno. Jednom u životu, tupavi Ode u pravu. Istina je da ti ružičasta neverovatna stoj. Kad pomislim na svaki put kad si me ismevala kako izgledam, mora da se sad osjećaš kao guska. Crno je moja boja. Crno kao što će ti biti oko ako se ne skloniš. Idemo, momci, da vas opet pobedim u ping-pongu. Ovoga puta ode, ima da ti bude žao. Jer ću dati Delmasu listu svih šala koje si pravio protekle dve godine. Nisi u pravu, Yumi. Ja sam dao sliku Mili i Tami. To si bio ti? Ali zašto? Ja, nemam pojma, zaista. Glupavi krele. Nemoj da mi se obraćaš više. Stvarno si dobar drug, hvala. Nemoj u to da se kladiš. Yumi, pozaj mi tvoj ručasti kostim, princeza. Da, ja mogu da dobijem tvoj periku. A da malo umuknete? Jesi li dobro, Yumi? Izgledaš potreseno, nešto nije u redu. Ne želim o tome da razgovaram. Šta se dešava? Upravo smo pronašli novu repliku na mreži. Uništit ćemo je večeras, vidimo se kasnije u fabrici. Biću tamo. Sada imam istoriju, vidimo se. Dobro, da se razumemo, stvarno joj užasno stoji ružičasta, dok tebi baš pristaje. U redu je, Jeremy. Skid je usidren. Sjajno, aktivirat ću toranj. Ko će večeras da se teleportuje? Ja glasam za Yumi i Ulrika. Dobri su na misijama zajedno. Nema šanse. Radije ću ići sama nego sa njim. Ne mogu da verujem. O, smiri se, Yumi. Što ovog puta ne idete ti i od? Pa, može. A što ne sa mnom? On je bio toliko glup da me ismeva pred celom školom.
Ode, moramo da razgovaramo. Predomislio sam se. A, nemam vremena za to. Izvini, vreme je za teleportaciju. Jeremy, hajde, šta čekaš, buđenje? Strpi se, Ode, u redu. Što su svi toliko nervozni večeras? Teleportuj Oda. Teleportuj Yumi. Gde ste? U sred snežne oluje. To može da bude bilo koje od hiljadu lokacija. Mislim da vidimo nekakvu bazu. Idemo da vidimo. Dobro, važi. Hajde, idemo. Budite oprezni. Kaži mi, Ulriče, šta si to uradio Yumi kad se toliko naljutila? Recimo da sam dao tu njenu sliku kadičkim novinama. To zvuči mnogo gluplje od svega što bi odbio u stanju da uradi. Zvuči smešno kad to kažeš. Yumi te verovatno mrzi do neba. Da nemaš neku ideju kako da se vratiš u njenu milost. Jedini način je da se kaže istina. Jeremy, mislim da sam našla neki trag. Kaže unionistička baza. Položaj 63 stepena, 16 minuta severno. 143 stepena, 15 minuta istočno. U Sibiru ste? U naučnoj bazi koju je Ksena preuzeo? Vidjet ću da li mogu da skinem plan. Uđite unutra za to vreme. Kako je Ulrik mogao da mi napravi tako nešto? Nisam se voliko naljutila nikada u životu. Čak i onda kad sam ti bacio domaći u peć? To je dobra fora. Hoćeš da dospeš na moju listu omraženih? Pa daj, opusti se, Yumi. Moraš da priznaš da je cela priča sa fotografijom bila smešna, zar ne? Ne. Ma jeste, bila je. Ne misliš tako, a? To je bilo zlo i podlo. Ne znam da li da Ulrika smatram prijateljem. Šta ti misliš? Ništa. A što se ne bi koncentrisali na misiju, a? Jeremy, kako napreduje tvoj plan? Stiže. Pa, dobro, imam ga. Idite ka stepenicama na kraju hodnika. Odvešće vas u podrum. Krećemo, Einsteine! Prokletstvo, aktivirani toranj! Yumi, Ksena je u protivnapadu. Primljeno. Kakvom napadu? Otkud znam? Iznenađenje. William, jesi čuo, Jeremy? Ksena je uspio da teleportuje Williama. To je baš gadno iznenađenje. Tačno, ovo bi moglo da bude dobro vreme za deaktiviranje tornja. Radim na tome. Vas dvoje krenite ka vratima na drugoj strani sobe. Aelita, aktivirani toranj istočno od tebe. Krenuli smo. Iskrcavanje. Evo vam prevoz. Hvala, Jeremy. Žuri! Idem! Jeremy, William je blokirao vrata! Ne paniči, odmah ću se pobrinuti za to! Dobro, samo treba da provalim šifru od elektromagnetne brave. Jel možete toliko da izdržite? Pokušat ćemo. Laserska strela! Laserska strela! Izvolite, otvori se sezame. Bravo, Einsteine! Laserska strela! Jeremy, kuda da idemo? Skrenite u drugi hodnik levo. Važi, krećemo. Ulriče, Aelita, kako ide? Vidimo aktivirani toranj. Dobro, s moje strane trenutno izgleda mirno. Krenite. Jeremy,
zovem koordinacija. Biće ti potrebna dve tarantule s leve strane. Strateško povlačenje. Yumi, Filion vam je za petama. Sakrite se negde dok Elita ne deaktivira toranj. Okej, sakrićemo se u sobu ispred nas. Wow, ovo izgleda kao laboratorija doktora Šranka. Šta je ovo, pitam se? Nemam pojma. Liči na neku supu. I počinje da liči na supu od mozga. Uriče, Od i Yumi moraju da se bore sa Vilijamom. Nadam se da je Aelita već u tornju. Skoro. Morat ćemo na silu da prođemo. Da nemaš bolju ideju? Ne. Misli da ćemo uspeti? Ne. Super spin! Yeah! Yeah! Vrlo dobro, princezo! Ja ću da je sačekam. Jeremy, William je ovde! Bez brige, Aelita je već u tornju! Jeremy! Problem? Ovaj toranj upravlja Williamovom teleportacijom, tako da interfejs mora da sadrži protokole i programe koje Xena koristi da bi ga kontrolisao. Dobro, pa... Ako izvučemo neke podatke, možda nađemo način da oslobodimo Williama. Aelita, tako je, pa ti si genije! Šaljem ti programe. Juhu, Williame! Laserska strela! Nema više strelica! Hoće li Aelita da deaktivira taj toranj ili ne? Da, hoće. Samo trenutak. Dobro, Aelita, dobio sam što mi treba. Možeš da ubaciš kodli oko. Ne! Yumi, nazad u hodnik. Superkompjuter nije daleko. Dosta dremanja. To bi bilo to. Sad možemo da idemo kući da odspavamo. Ne još. Kako to misliš ne još? William se vratio i ide pravo ka skidu. I dalje može da nam upropasti misiju ako ubaci kod Xena u toranj. Uvek možeš da računaš na Williama da će nešto da zabrlja. Da nema nekog prevoza za nas kod tebe u garaži. Od mrzi da pozajemlje svoju opremu, ali nema veze. Evo overborda. Ja ću to da sredim, obećavam. Sad kad već znam kako se koristi. Stanite, desno! Za!
Zaključano je, Jeremy! Dobro, sad ću da provalim bravu. Dajte mi samo par sekundi. Ode, ti poznaješ Ulrika. Što bi to uradio? Ti se i dalje baviš tom glupavom fotografijom? Hoću da znam, to je sve. Ne znam zašto, možda je... možda zato što je hteo da obratiš pažnju na njega. Čudan način da to postigne. Pa nije on baš toliko bistar, osim toga nekad poblesaviš od ljubavi. Šta si rekao? Da Ulrik nije uvek tako bistar. A, posle toga. Otvoreno je, krećite. Nema vremena za priču, idemo, Yumi. Da. Hej, Williame! O ne, odov ljubljeni overboard. Da rasturimo sve ili da to uradimo sa stilom? Sigurnije je da unesete malo stila. Opišite mi ga. Pa, ima mnogo žica i tona elektronskih stvarčica. E, hvala, baš si mi pomogla. Morat ćete da budete malo precizniji. Sve čisto, Jeremy. Sredili smo Williama. Od sad na dalje samo mirna plovidba. Yumi, ode, mislim da je superkompjuter baziran na ruskoj mašini M13. Ako tako kažeš. Dajte mi par minuta i reći ću vam kako da ga uništite. Ko bi rekao? Jeremy, šta se dešava? Ksena konsoliduje energiju iz svih replika. I to ne samo dve ili tri. Zašto to radi? Voleo bih da znam. Šta je to? Nemam pojma. Dolazi nam s leđa. Ovo je neverovatno. Jeremy. Ulriče, pojavljuje mi se nešto na ekranu. Šta je to? Ulriče, Aelita. Imamo posla s novim čudovištem, Jeremy, i to ogromnim, da ne znaš možda kako da ga se rešim. Nemam pojma, ljudi, bar nije za sad. Imam samo jedan predlog. Bežite! Ideju? Nije baš da se dosađujemo, ali... Moram da vas vratim. Šta? Ali tako smo blizu. Nemamo izbora, inače biste mogli zauvek da ostanete virtualizovani. Znači, ne gubite vreme. Deteleportuj Oda. Deteleportuj Yumi. Wow! Šta ovaj Delija radi ovde? Mora da je zao koliko je i ružan. Odavde s mesta! Nego šta? Otpuštaj broj! Na
ne čudovište. Da, jedva čekam da vidim kako će ga od nazvati. Kolos, K kao kuća. Ne znam čija je kuća, ali pristajem u to ime. Nikad nećemo uspjeti. Čim probamo da kročimo na repliku, on će biti tu da nas devirtualizuje prije nego što kažemo Lioko. Jedno je sigurno, moramo da menjamo strategiju. Zato što upravo sada Ksena kontroliše stotine superkompjutera svuda u svetu. Nikad nećemo moći sve da ih uništimo. Da nemaš neku ideju? Ne još uvek. Ali radim na tome. Nemoj da odustaješ. Ni ja neću odustati od spavanja. Prespavaću sutrašnji kontrolni. Ako ne kažeš Jumi istinu onoj slici, ja ću je reći, jesi čuo? Želeo bih, ali ne mogu, kukavica sam. Čini to ili ću te očerupati. Dobro, dobro, pusti me malo da razmislim. Dobro, koliko? 100 godina. Jel možemo da porazgovaramo, Ulriče? Idem u krevet, vidimo se ljudi, čao. Morala sam da razgovaram sa Odom o slici. A? I razumem zašto si to učinio. Ali treba nešto da znaš, ja... Ne, ja ću da pričam, važi. Hteo si da obratim pažnju na tebe, a? Mislio si ako se posvađamo da ću misliti na tebe sve vreme. A? Ne moraš to da radiš za moju pažnju. Sledeći put pokušaj da razgovaraš, a ne da radiš takve gluposti. Ćao. Laku noć. Hej, Ode, šta je bilo? Ne mogu više da budem kukavica, reći ću ti istinu. Ono s fotografijom je bilo moje delo. Šta? Ulrik je preuzeo krivicu na sebe da me zaštiti. Nije kriv, nisi više ljuta, a? Da zaboravimo na to i počnemo iz početka. Kako ste vi, krelci? Jumi, jesi tu? Jumi! Ode, nešto nije u redu. Ne, kod tebe? Ne, sve u redu. Najnovijem izdanju vidite kako da budete prvi u redu za sistematski pregled. Još jedan brzi recept, palačinke sa viršlama i ekskluzivna fotografija cimera Oda de la Robije i Ulrika Sterna. Obradila si nešto u Photoshopu? Ne, slikala sam ih kada izlaze sa tuševa. Rekao si mi da je kažem! Sretiću te ja!